I pozdrav ljudi, ja ću danas snimati moj novi klip Minecraft. Možemo početi. Evo igrat ću na moje. Evo ga. Evo tu što sam napravio neki stadion. Od crvene zvezde. Tu sam nešto napravio. Vidite. Ovdje sam tamo napravio piramidu i tu sam nešto dogradio. Sad ćemo ući unutra. Evo vidite. To mi je piramida. Tu mi je nešto, nemam nija pojma. Evo. Ćemo da uđemo unutra. To je valjda put do stadiona. Još ne znam ništa. To je valjda put do stadiona. Ovo vam je ulaz. Tu je učionica. Ovo su učionice. Ovo vam je domaćini. Vidite? Samo treba malo da je dovršim. I ovo vam je za goste. Vidite? I ovdje su neka stepenice, vidite, vam piše delije. Ovo su kao mreže, golovi. Vidite, i sad ćemo neku kuću ćemo sad napraviti. Sad ćemo da nađemo neko mjesto pored stadiona. Evo može i ovdje. Sad ćemo napraviti neku kuću. Čekaj, samo nešto da uzmemo. Napravit ćemo sve neku bez veze kuću, a u sljedećem klipu ćemo neku malo bolju kuću napraviti. Sad samo neko bez veze. Probao sam napraviti kamion, ali nije mi uspeo. Inače, ovo mi je 4. klip. I ovdje nisam stavio. Ja sam još ovaj red. Onda ćemo napraviti krov. Može i ovo bijelo uzmemo.
Ne znam da će vam se svidjeti ova kuća, ali ja evo ga. Nešto mi se malo isključilo. Evo ovako tu ćemo staviti stakla. Tu u sredinu. Ovo ćemo skrožimo. Tu ćemo stakla staviti. A ja nisam pogrešao sam uz. Znači malo mi baguje. Zato što snimam preko nekog. Sad ćemo dati krov. Ja sad pada mrak. A mnogo mi baguje. Samo da završimo kuću i to će biti to za ovaj klip. I samo da uđemo unutra, da vidimo kako i to je samo bio. Evo kako unutra. Meni se sviđa, ne znam vama. Samo dodamo lampice. I to je bio to za ovaj klip. I vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!